U galeriji Čedomir Krstić otvorena je izložba radova zaposlenih u kompaniji Tigar Tires pod nazivom Kreiramo zajedničku budućnost. Učesnici izložbe su predstavili svoje talente. Osim fotografije i slikarstva, zaposleni su se predstavili muzikom, poezijom, vajarstvom. Podsticanje kreativnosti, mašte i inovativnosti utiče na kvalitet timskog rada, na bolje upravljanje stresom, na etiku i estetiku zaposlenih, kažu u Tigar Tiresu. Direktor kompanije Igor Zemit rekao je da izložba predstavlja promociju proizvoda ove kompanije, ideja kojima se rukovodi kompanija u svom poslovanju i talenata zaposlenih. Sa desne strane u galeriji možete vidjeti žensku stranu. Zašto? Društvo čini 50% žena, 50% muškaraca, a u Tigru imamo samo 20% žena. Želimo da ih promovišemo. Želimo žene u našim redovima. Sa vaše leve strane vidjet ćete zelenu stranu, jer Tigar jesu gume, one jesu crne, ali mi mnogo radimo za unapređenje životne sredine i želimo da podelimo sa vama ove konkretne efekte, figure, slike. Naravno da ćete primetiti i naše gume, jer smo nedavno počeli da proizvodimo najlepše Michelin gume našeg Michelin Premium brenda. A to znači da su najlepše gume na svetu ovde i da ih možete videti. Poslednje, ali ne i najmanje važno, je ovo izlaganje. Izlagači su naši ljudi koji prave gume, ali tokom svog slobodnog vremena imaju mnogo talenta da naprave prelepe slike, crteže, fotografije, neke skulpture. Dejan Cvetković je jedan od zaposlenih čiji su radovi izloženi. Iako radi u službi računovodstva, paralelno se bavi slikarstvom, pa je do sada imao 3 samostalne i više zajedničkih izložbi. Mislim da je veći odziv umetnika i to me veseli. Nadam se da će ti ljudi nastaviti da izlažu sa nama i narednih godina. A ja sam ove godine doneo 2 ulja na kartonu. Jedno je Mrtva priroda sa violinom, a druga je Kuća u velikom sudolu. Također doneo sam jednu kuticu sa mozaikom. Jovan Panić u kompaniji radi 26 godina, a slikanjem se bavi još od studentskih dana. Do sada je uradio više od 150 slika različitih formata i tehnika, a preovladavaju motivi prirode i portreta. Bavim se slikarstvom. Ovde se predstavljam sa 3 portreta. Ovo je 4. ili 5. ako se ne varam, godišnja izložba Tigrovih radnika. I jako sam zadovoljan. Svake godine je veći broj kandidata. I kvalitet radova je baš na visokom nivou. Za Davora Jonića, zaposlenog u dvotočkašima, od samog početka poezija je hobi kojim se vrlo uspešno bavi. Kad dođe inspiracija, napišem neki stih i tako. Da čujemo stih. Mislio sam da imam svet na dlanu, da su genijalna stvar moje misli lude, a onda si od neku došla ti i srušila sve moje zablude. Na izložbi i stihovi pesme Grkinje Antigoni Celika Dou, koja je u Tigar Tiresu zaposlena od 2018. godine. To je moj prvi učestvaj na novi event. Pisala sam pesmu i mnogo sam ponosna što radim ovde u Pirotu, u Tigar, što ima toliko ljudi koji su toliko kreativni i toliko lepe stvari da se vidi. I još jednom hvala. O čemu je pesma, jer možemo da čujemo? Naravno, jeste. Inspiracija za pesmu je ovo što često se događa, radimo nešto od navika ili od potreba za pare, za život. Ali ne sme to da bude, to je moja ideja, ne sme to da bude tako, moramo da radimo ovo što volimo i da volimo ovo što radimo. I uvek ima vreme to da se promeni, ako nije to slučaj. Tigar Tiresu gostiće 20 studenata sa Tehnološkog fakulteta iz Beograda. U Klubu Doma kulture 4. marta organizuje se prezentacija rezultata planova i prioriteta kompanije. U galeriji Čedomir Krstić 7. marta u susret Danu žena biće održan interaktivni program kojim Tigar Tires želi da predstavi žene koje rade u kompaniji, rekao je na otvaranju izložbe direktor Igor Zemit.